Skandali se ne zaustavljaju. Estrada i reality scena gore više nego ikad. Sofija je šokirala javnost, Karić je na stubu srama, a novi takmičar Elite 9 već pravi haos oko Maje Marinković. Sve ovo saznajete u nastavku. Sofija je navodno podmetnula Stefanu Kariću. Na mrežama se šuška da je namerno pustila prepisku kako bi ga raskrinkala, a mnogi tvrde da iza njenog poteza stoji mračna namera. Da li je ovo kraj njihovog odnosa ili tek početak rata? Ali to nije sve. Stefan Karić izgleda raskida sa devojkom. Pokušao je sve da sakrije, ali jedan mali detalj otkrio je celu istinu. Fanovi su odmah reagovali, jedni ga brane, dok drugi tvrde da je ovoga puta otišao predaleko. A u međuvremenu Elite 9 dobija novu energiju. Novi takmičar, poznat sa privatni žurki, bacio je oko na Maju Marinković. Gastoza, kako ga zovu, već je zapalio atmosferu i mnogi veruju da će upravo on biti centar pažnje ove sezone. Drama tek počinje. Da li će Karić prebroditi sve skandale? Da li je Sofija zaista planirala podvalu i šta će doneti ulazak novih likova u Elitu 9? Pišite vaše mišljenje u komentarima, a mi pratimo situaciju iz minuta u minut.